Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule, ja sam Goran i evo ponovo radimo klip, ovaj put takođe da nazovem to recenziju, mada su recenzije, kao što rekoh, već jako nezahvalna stvar, jer svako od nas ima svoje favorite, svako od nas ima svoj ukus, jel tako? U ovim recenzijama, pored small batcheva koje ću verovatno raditi, a to su duvani koji se proizvode i prodaju u ograničenim količinama, pričat ću o duvanima koje ja lično volim i koje često uzimam, kako se to kaže, koje su mi u nekoj rotaciji, mada se i to često kod lulaša menja, ali ću naročito da obratim pažnju na to da duvan o kome govorim priča neku priču, da ima neku istoriju i neku priču iza sebe. Pa tako i ovaj put. Naime, ovaj put ću da govorim o jednoj specijalnoj balkanskoj mešavini. Da kažem prvo da ću u ovom klipu da pušim ovu francusku Veil veliku lulu. Neću da pričam toliko istoriju o Veilu i Eva lulama, znači o francuskoj tradiciji pravljenja lula, zato što je i to stvar odabira. Ja volim francuske lule i volim tu njihovu tradiciju pravljenja lula, koju čini mi se drže i dan danas i čini mi se da su njihove lule među najkvalitetnijima koje mogu da se nađu u prodaji, kako ove, kako kažemo, niskobudžetne, tako i ove koje su malo, da kažem, ekskluzivnije i kažu kvalitetnije. Kvalitet svakako nije upitan kad je francuska proizvodnja lula u pitanju, ali eto, postoji i te neke ekskluzivne, postoje i one malo jeftinije, ali sve su to dobre lule. Dakle, lula u koju ću da iz koje ću da pušim ovaj duvan o kome ću da pričam je Veil, francuska lula, ova velika ravna. Duvan o kome danas želim nešto da govorim je duvan koji je jedan jedini u proizvodnji firme koja se inače bavi prometom cigara, da tako kažem, prometom i distribucijom cigara, ali ovo je jedna jedina mešavina, koliko ja znam, koju oni proizvode, i to je Arango Cigar Company i njihova mešavina Balkan Supreme. Ova je iz februara 23. godine, njega čuvam, znači on je u zalihama, ali sam među zalihama našao i ovaj ovde, ovu malu teglicu u kojoj još ima duvana. Taj duvan je star tačno 3 godine, to je 10. mesec 2022. godine. Pijem crnu kafu bez šećera i dok punim lulu, ajde prvo ovako, da vidimo kako taj duvan izgleda. Znači, to je klasičan ribon. Evo ga. Klasičan ribon duvan. Čini mi se da je ovaj duvan nešto malo suvlji, ali meni kod balkanskih mešavina i engleskih mešavina u principu i ne smeta ako je malo suvlji. Miris se osjeća do ovde, to je klasičan miris latakijske mešavine, znači miris kože,
miris dima, dimljenog mesa, miris, predivno nešto. Ovde se lepo oseti Virginija, koja, znači, ima dovoljno latakije, da se razumemo u ovoj mešavini. Pored latakije i Virginije, tu je nešto malo Cavendisha i jedna specijalna, da tako kažem, komponenta, a to je Samsun, orijentalni duvan Samsun. I čini mi se da je upravo taj Samsun to nešto što ovoj mešavini daje poseban ton i poseban ukus i poseban ugođaj dok se ova mešavina puši. Kao što je u čuvenom Balkan Sobranije duvanu, onaj Jeniđe, orijentalni duvan, davao tu posebnu notu, tako i kod Balkan Supreme mešavine, Samsun turski je nešto posebno i nešto što se razlikuje u odnosu na neke druge duvane. A vi znate, obično kod tih latakijskih mešavina koji imaju u sebi orijentalne duvane, pored Virginije, latakije, eventualno Cavendisha, orijentalni duvani su oni koji su često zastupljeni, a to je Izmir, odnosno Basma ili Katerini, ali Samsun je ipak nešto malo drugačiji. Takođe, čini mi se da sam negde pročitao da osim Samsuna ovde ima i makedonskog orijentalnog duvana, pretpostavljam da je to Prilep. Rekao sam vam kakav je miris iz konzerve, znači dimljeno meso, koža. Ovaj duvan je inače jako lepo balansiran, bez obzira na to što ima dovoljno latakije, on je jako lep za pušenje, ta Virginija je jako lepa je, slatka je. I ajde da zapalim lulu pa ću da počnem sa tom mojom pričom o ovom duvanu. Dakle, predpaljenje malo duže traje zato što je ova žarnica prilično velika, a ova mešavina zaslužuje veliku žarnicu i zaslužuje jedno lepo opuštanje od bar sat vremena konzumiranja i uživanja u ovom duvanu. Kako bi rekli, delicija. Naime, čuli ste verovatno za Chicago Pipe Show. To je najveća svetska manifestacija, tačnije pravi naziv je Chicago Pipe and Tobacco, Chicago Pipe Show, skraćeno tako ga zovu, CPS. Najveća i najposećenija lulaška manifestacija, ne samo u Americi, dolaze tu iz celog sveta ljudi da prodaju lule, da prodaju duvane, da prezentuju duvane. Upravo o toj prezentaciji je ovde reč. Rekao sam vam da Arango Cigar Company proizvodi jedan jedini duvan za lulu, ništa drugo ne proizvode, bave se prometom i distribucijom, uglavnom cigara. I njihov duvan
je bez ambalaže. Znači, u bulku se pravi. Tako se i prodaje. U količinama koju neko želi kada taj duvan kupuje. Vezuju ga i za Sutcliffe ili Peter Stokkeby, ja nisam siguran sada, kažu da su i oni bili distributeri Balkan Supreme duvana, ali svakako Arango je ta firma koja se bavi proizvodnjom, a kasnije i distribucijom ovog duvana. U 2014. godine na Chicago Pipe Show manifestaciji jedno od takmičenja koje je, mislim, čak i tada ustanovljeno je bilo People's Choice. Odnosno, takmičili su se razni proizvođači duvana i birala se najbolja balkanska mešavina tada. Među učesnicima su bili Cornell Dill, zatim Sutcliffe, Peter Stokkeby, Russell Lett, Ezoterika Tobakiana, kako se već zovu, zatim McClelland, zatim G.L. Peace i mnogi drugi poznati proizvođači duvana su imali svoju mešavinu koju su želeli da prezentuju na tom takmičenju za najbolju balkansku mešavinu. Arango sa svojim Balkan Supreme je bio potpuni outsider. Znači, nikakve šanse im nisu davali. Oni su bili pod rednim brojem 17, čini mi se, ne znam koliko je njih učestvovalo, čak se to i drži malo i u tajnosti, otprilike. Naročito se drže u tajnosti koje su mešavine određenih kompanija bile prezentovane, odnosno stavljene na listu kao duvan koji je trebalo da ponese tu lepu titulu najbolje balkanske mešavine. Rekoh, znači, Balkan Supreme je bio broj 17, čini mi se, od ne znam koliko takmičara. Na kraju je njih 12 mešavina ušlo u uži izbor, među njima je bio i Balkan Supreme. Da bude jasno, People's Choice takmičenje za najbolju balkansku mešavinu je takmičenje na slepo. Ljudi koji probaju ne znaju šta probaju. O tome se jako vodilo računa. Baš zato i ne postoje tačne, ja sam tražio, ne postoje tačni podaci koje su mešavine kojih kompanija, a tu su, kažem, bili i Cornell Dill i Sutcliffe i Stokkeby, jedni i drugi, i Russell Lett, McClelland, bla bla, znači svi veliki proizvođači duvana koje su u to vreme bili zastupljeni. Pušilo se, probalo se u stvari na slepo. Nisu ljudi znali o kom duvanu je reč. Ovaj klip će da bude jako kratak, jer je, pretpostavljam, i vas za zaključak. Arango Balkan Supreme, koji je bio outsider totalni, je prilikom tog takmičenja, pušenja na slepo, da se ne zna šta je u pitanju, uz taj svoj Samson koji je bio jedan od komponenata u ovom duvanu i dan danas je,
je po meni zasluženo odneo prvu nagradu i proglašen je za najbolju balkansku mešavinu. Ako niste probali, eto, moj vam je savjet da probate ovu predivnu balkansku mešavinu. Ako volite dobre balkanske mešavine, dobro izbalansirane, sa dovoljnom dozom latakije, sa dovoljno slatkom Virginijom i posebnim notama koje taj Oriental Samsun, a i ti prilepski, čini mi se, Orijentali u njemu daju, Cavendish tu upotpunjuje celu tu mešavinu i daje gušći dim, daje, znači, malo jaču aromu latakije, kiparska latakija, kipranska je u pitanju. Znači, ako volite takve mešavine, ako ste ljubitelj balkanskih mešavina, Arango Balkan Supreme nikako ne treba da preskočite. Najbolja balkanska mešavina, jedna od najboljih balkanskih mešavina koju sam ja ikada pušio. Imao sam tu sreću da pušim Balkan Sobranije u 100 gramske, imate i klip, tako da ipak je taj Balkan Sobranije nešto specijalno i zbog tog Jeniđe Orijentala, a i zbog toga što je prilično dugo odstojao. Evo i ovaj ovde Arango je 3 godine star, a ima ga još i u zalihama. Ja vodim računa o tome da duvani koje volim budu uvek negde pri ruci, pa da li ih uzima u bulku ili u konzervi, sasvim svejedno, oni idu u teglu, osim onih duvana koje redovno pušim. Tako da, eto, to je ta interesantna priča o ovom duvanu. Prvi put kad sam ga probao, ja sam bio, znači, oduševljen. Donja vilica mi je pala, znači, prava delicija. Znači, ako mi se često zezamo pa za dobre duvane kažemo su delicije, ovo jeste stvarno za ljubitelje latakijskih, balkanskih mešavina, znači, neprevaziđeno. Nešto, svi mi volimo, imamo svoje favorite. Ja volim GLP-sa naročito, njegove engleske i balkanske mešavine. Ja volim nešto i od Corneli Dila, znači, ali volim i nešto što ću da predstavim u sledećem klipu, a to će da bude za koji dan, ali Arango Balkan Supreme je Supreme, samo ime kaže, nešto prelepo. Eto, toliko kratko, ali slatko, i bit će još slađe, pošto ja sad nastavljam. Sarma se krčka i krčka će se jedno vreme. Taman posle ove lule ručak, i to će da onako legne baš lepo. A ovaj duvan ne zahteva pun stomak, nije nikotinski prejak, prijatan je jako za pušenje, ima taj puterasti kvalitet, da tako kažem. Neke latakijske mešavine imaju to. Dim je lep, gust, lepo se ponaša u luli. Ja ga volim malo kad je malo suvlji.
ukus je slatka Virginija, znači i taj smoky, taj dimljeno to meso, znači i ovaj Samsun koji ima neke voćkaste note koje su onako prilično blizu aromatičnih duvana, znači i lepo se osjećaju. Na retrohejlu, znači ima i tu neku spicy notu. Dobro, ova latakija kiparska ili kipranska je inače malo, da kažem, sirovija od one sirijske ili sada turske, ali ja je volim i kao takvu. Ugriza nema, ni malo. Aftertaste je predivan, fenomenalan. Ja se često šalim, pa kad zapalim recimo ovaj Balkan Supreme ili onu drugu mešavinu o kojoj ću da pričam u sledećem klipu, a kad odem negde malo van kuće i vratim se, meni kuća, nećete verovati, miriše na krofne. Toliko je kvalitet ovog duvana dobar da je prosto i taj aftertaste je, vodili su računa o svemu, znači. Jeste da im je to jedina mešavina koju imaju, ali sasvim dovoljna, znači, kao nešto što i samo ime nosi Supreme, jer stvarno je Balkan Supreme. Želim vam puno hladnog dima i uživajte. Ako imate arango, zapalite. Ako ne, to moja je topla preporuka da ga naručite i probate. Čak i topla preporuka, ako možete ga stavite negde u zalihe, jer što je stariji, to je bolji. Ova Virginija je preslatka. I eto, do nekog sledećeg druženja i nekih novih klipova. Puno vas pozdravljam. Vidimo se.